Dobar dan, drage moje, dragi moji. Vraćamo se u Google učionicu da ponovimo od prethodnog časa šta smo naučili. Znači, odemo na Google sajt, proverimo da li smo prijavljeni na naš nalog, kliknemo 9 kvadratića, padajućem meniju tražimo ikonicu učionice i ulazimo u našu učionicu. U prethodnom videu smo naučili kako se kreira učionica i pozvali smo nastavnike i učenike da pristupe učionici. Danas ćemo malo da razradimo tu temu. Kreirali smo našu prvu učionicu. Evo je. Želimo da uđemo u nju klikom. Ako želimo da izmenimo nešto u vezi ovih početnih informacija, onda možemo i na drugi način, osim onog u prvom videu pokazanog, da kliknemo na ikonicu kao maticu i da onda nam se otvara novi prozor u kome imamo detalje naše učionice, osnovne detalje. Ovde menjamo naziv, jel? I ostale sekcije koje želimo da promenimo, možemo da promenimo. Imamo neke generalne postavke naše učionice i treći deo jeste o ocenjivanju, ali o tom potom. Sve promene koje smo uradili moramo da sačuvamo, inače neće biti sačuvane. Sada ja neću ništa menjati, možda ću dodati ovde jedinicu, čisto da se vidi da je nešto rađeno. Znači, to je drugi način kako se kada kliknete na ovu ovde ikonicu, kako se može podešavati naziv i osnovni podaci učionice. Znači, nalazimo se na opciji stream, jel tako? Sada želimo da vidimo da li je neko pristupio našoj učionici od onih poziva. Aha, pristupio je nastavnik i pristupio je učenik. Kako smo rekli da pozivamo učenike i nastavnike? Tako što kliknemo na ikonicu čovečuljka sa plusem, zatim ovde pozivamo novog učenika, tako što ćemo ukucati njegov e-mail i čekamo da vidimo da je on pozvan, zato je bledo siv, a Banatski Brestovac je pristupio. Ako želimo Banatskom Brestovcu nešto da kažemo putem e-maila, onda kliknemo na ove 3 tačkice i možemo da mu uputimo e-mail. Tako što kliknemo na email student. Dobre. Međutim, današnja tema jeste da se napravi sadržaj našeg časa. Idemo u gornji meni i u classwork ili na srpskom domaći rad ili školski rad i otvara nam se prozor u kome vidimo da možemo da kreiramo nešto, Google kalendar i Drive folder. Sada nas zanima samo kreiranje sadržaja učionice. Kreiramo sadržinu učionice tako što nećemo sada pričati o pravljanju kviza i upitnika, nego nas zanima opcija materijal. Znači materijal. Sada ću reći drugi čas, pošto sam prvi već uradila. Naš drugi čas, to je naziv našeg časa. Ili neka bude naš drugi čas. Da ne filozofiramo puno. Zatim ovde opis časa, kratki. Ili šta već smatrate da je bitno istaći kada se obraćate učenicima. Zatim pogledajte, ovde imate dugmence add sa padajućim menijem gde možete da prikačite, odnosno sa tim dugmencetom možete da prikačite razne materijale za svoj čas. One koje ste sačuvali u Google Drive-u ili neki link. Hajmo sada, ja želim da na ovom času pokažem učenicima šta radi generacija 2006 u Banatskom Brestovcu.
i podelila sam sa njima link tog materijala. Zatim želim da neki fajl, odnosno sliku ili Word dokument ili PDF dokument da zakačim kao dodatni materijal za moj čas. Pronalazim ga u svom računaru, dobro. Kako ga dodajem? On je sada skinut ovde i dodajem ga tako što kliknem na upload dugme. Evo ga. Kada se slika skine, ulazi u našu učionicu. Zatim imamo opciju da podelimo neki YouTube sadržaj, neki video sadržaj. Video sadržaj delimo tako što možemo da kopiramo, kopiramo naš link ka tom video sadržaju i onda ga prebacimo u ovu opciju. Kako znamo da smo selektovali? Pa znamo da smo selektovali onaj video koji je nama potreban tako što se pojavi plavi debeli ram i add dugme, dodaj dugme, postane aktivno. Tako sam ja pripremila moj čas. Znači, dala sam naziv času, opisala sam ga malo, dala sam neku uvodnu reč i dodala sam materijal koji sam pripremila za taj čas. Želim da ga objavim studentima. Mogu da ga objavim odmah, tako što ću da kliknem na dugme post, a mogu i da ga sačuvam za neki naredni period. Na primer, mogu da kažem ovaj čas će se održati 25. u 8 ujutru ili u 12 ujutru ili popodne, kako god. Ovde određujete kada želite da pošaljete svoj čas učenicima. Pritiskom na dugme ovo schedule, taj čas će ostati sačuvan i prikazat će se, odnosno bit će poslat učenicima baš u to vreme. Međutim, ja danas ne želim to, ja želim danas da objavim ovaj čas. Znači, ovaj čas će mi biti u našoj prvoj učionici, za sve studente, zato što sad imam samo jednog studenta. Vi ovim klikom ovde možete da birate, znači da ne želite da imate sve studente, nego želite samo jednog, dva, tri odabrane studente koji će videti i imati pristup ovom času. Znači vi birate ko ima pristup ovom času. Uglavnom idu svi učenici, tako će sada i ostati, zato što imam samo jednog učenika. Ako želim da imam posebnu sekciju, odnosno posebnu klasu časova, ja ću da kreiram neki novi odeljak, jel tako? I tu ću da grupišem časove koji su mi vezani za tu temu, jel? I šta radim dalje? Dalje kažem postavi ovaj čas. Istog trena kada smo mi postavili ovaj čas, poslat je e-mail svim učenicima koji su prisutni na času ili koje ste vi označili i oni će dobiti ovako nešto. Vidite, znači sada ćemo vidjeti šta se dešava. Poslat je mail, to je ono od ranije, i učenik može da ga otvori. Da otvori taj čas koji ste vi njemu poslali. Da pogasim sve ovo da mi ne opterećuje. I vidjet će materijala. Znači učeniku je tako dostupan taj materijal. On je obavešten odmah i dostupan mu je materijal koji je poslat. Tako. Zatim, odlaskom u našu učionicu i na opciju stream možete takođe dodati čas. Međutim, neće biti pregledno i tokom vremena ćete se izgubiti u kreiranju takvih časova i nećete znati gde ste šta postavili. Znači, stream je da učenici komuniciraju sa vama i vi da komunicirate sa učenicima, a ne da se postavljaju materijali, odnosno časovi na streamu. Materijali i časovi se postavljaju u Classwork opciji. Evo vidimo, znači imamo druga sekcija i sekcija.
prvi čas je bio u prvoj sekciji, a drugi čas u drugoj sekciji. Sada hoću da kreiram, na primjer, treći čas brzo, samo da vidimo treći čas, da ga postavim, samo da vidite kada nema topika. Dobro, aha, nisam ga stavila ni u jednu seriju, pa želim da ga editujem, odnosno da ga postavim u sekciju prvu, na primjer, i da ga sačuvam. Tako će mi biti grupisane lekcije po oblastima, jel tako? Znači, na taj način grupišemo sekcije, odnosno lekcije po oblastima. Možemo i ovo da promenimo isto, na primjer da ne bude sekcija, nego da bude oblast. 1. I ovo takođe, sve se menja na isti način, odnosno klikom na ove 3 tačkice, i to će nam biti, na primjer, oblast 2. Tako grupišemo naše časove i to je nama jako pregledno, a pregledno je takođe i učenicima. Hvala vam na pažnji, doviđenja i uživajte u proleću.